U Srbiji je ove godine pšenica bila zasejana na oko 482.000 hektara, a žetva se polako privodi kraju. Prošlogodišnji rod je uglavnom prodat, a cene po kilogramu hlebnog zrna početkom jula kretale su se od 21 dinara u Kragujevcu do 30 dinara u Zaječaru. Iz Udruženja žita Srbije kažu da će Srbija na kraju žetve uz prelazne zalihe od 100.000 tona raspolagati sa 2 miliona tona pšenice, što će biti dovoljno za domaće potrebe. Žetva je pri kraju i u Svrljigu. Do sada je požnjeveno 90% površina pod žitom, a narednih dana kombajneri će raditi na udaljenijim parcelama u atarima svrljiških sela, kao i na parcelama na kojima je zasejan ovas. Na teritoriji opštine Svrljig gradilo je stotinak kombajnera uz pomoć operativnih štabova mesnih zajednica i opštinskog štaba za žetvu. Ovogodišnji prinos nalazi se na nivou proseka koji iznosi 3,5 do 4 tone po hektaru. Tomislav Vasić, predsednik štaba za žetvu, kaže da su prinosi nešto veći u višim predelima opštine. Primera radi u ataru sela Grbavče i na Vetrilima, gde je bilo nešto više padavina, prinos po hektaru je veći nego u Niševcu. Padavine su imale veliki uticaj na prinos, možda čak i veći od primenjivanih agrotehničkih mera, dodao je Vasić. On je takođe naglasio da je sada neophodno posebnu pažnju posvetiti zaštiti od požara zbog velikih vrućina i suše, a iz štaba za žetvu apeluju na poljoprivrednike da ne pale strnjike, grmlje i šiblje kako bi se sprečio nastanak većih šteta.